Jesmo li spremni, djeca? Jesmo, kabetele! Da čujem bos! Ljudi, krećemo na snimanje drugog kruga Zvezde Granda. Ovaj vlog će se emitovati samo ukoliko prođe. Tako da budite tu, bit će zanimljivo. Imamo neke zanimljive goste u backstage-u danas, koje vi znate sigurno. Tako da, bit će cool. Veži se, stižemo u Kosjerić Prio. Ja sam zapušen kao sudopera, tako da Bog će nam dati zdravlje do tamo. Ja se nadam da ću da se otpušim i bit će sve kako treba. Tako da, javljamo se poslije. Ćao! I evo stižemo polako na Košutnjak. Pokupio sam ovo ovdje, što mi je prošli put napravilo probleme. Znate kakve? Prošli put sam izašao iznerviran na scenu, baš zbog ove ovdje kutije. Tako da sad ćemo da ispravimo učinjenu grešku i da vidimo da nam se ovog puta ne obije o glavu. Vidjet ćete o čemu se radi. Ajde navuci se kloščarko jedno. Mina. O, čekaj, ne ozbiljno. Ja sam šta je? Ajde. Ako nam je nešto eksplodiralo, ako ste nagazili ili nešto, to je atomska mina. To sam ja, ljudi. Znači, zaista. Spremni smo, ljudi. Ko je prvi, ko je drugi, ja sam prvi. Neverovatno, probijamo led. Da. Šta bude, biće? Da, bit će pucanje, bukvalno. Samo ne znam kome će se obiti u glavu. Biće, ali bukvalno pucanje. Šta imaš da kažeš u svoju odbranu? U svoju odbranu imam da mi je pukla rukavica. Dobro. A on će a ti kao nisi pukla. Ja sam pukla pa davnih dana. Pa i mi su pukli odavno. Davnih. Pukao sam ti ja odavno, tako da je sve normalno. Pravim se, al ne krijem. Popravim se, pa se dignem. Da, pukla sam, jer za tobom ja luda sam. Ali kad se sve sastavi, sve na našu mesto stavi. Pa dobro je rekla. Dobro je rekla. Ćao. Ne mogu da zaokrenem. Ne moraš. Treba mi četka. Tebi treba... Dobro. Treba mi četka i vodka, šalim. Gin tonic. Kao, patka, četka. Tako, izbliza. Izbliza. Podigni malo gore. Tako, ja volim da sam na visini zadača. Odlično. Šta, ajde pravimo, kao treba da pukne. Znate koji sam problem ja imao s ovim čašama prošli put? Znači, ispolio sam se pred izlazak. Evo ti znaš. To je strašno. Ovo su čaše od šećera. Tako je. Da. I stopit ćeš se. Da, i onda ove čaše će da mi dođu glave. Majko moja mila. Evo, nisam očekivala, mislila sam da ćeš rukama, brate. Odlično, a? Jel dobro? To. Obilo mi se u glavi. Jel ti ostalo nešto? Jel jeste, a? Tamo kreni. Tamo bre. Jebote, nije, to je... Šta radiš? Majke mi ti kažem imaš ogrebotinu. Ovo ovdje? Ovo ovdje. Šta si horoskopom, Mina? Rak škorpija. Rak, joj da. Šta je? Od rakova može da se dobije... Da. Emo ti. Raka može dobiješ rak. Možeš, bukao. Ej, nije ni od serpentina. Ćao. Popoznajte. Malo pa krivine. Ko je ovo? Ljubkarstovska. Da, pogledajte vi kako ovo krmi. Samo da budeš puna ljubka. Snimljena mene, ne moraš. Da. Ti uvek vidiš. Sanja. Dobar dan. Da li ste spremni? Drago mi da sam pogubljena. Da li je to GoPro kamera, ja stvarno nisam go trenutno, ali nema veze. Gdje ti šeš? Šešir, dao sam ga tamo. Na aukciju. Hello? Ćao. Gdje si? Ćao. Ćeš ovog puta da razvališ? Nadajmo se, vidjet Hoćeš. ćemo. Nisam baš toliko spremna, Ma, ajde. vidjet ću. Ja ću da jedem sad. Prijet. Ja krvarim, ali tu su da me zaleče, pogledajte ko. Kako ste? Smo zakasnili. Ove dve, samo sekund, znači ove ovdje dve, ovu sredinu sad ne gledajte, ona je, evo ovako. Ove dve su zakasnile. Došli smo i čuli smo samo posljednje dve reči pesme, ali mi smo čuli i ti prošao. I to je nama najbitnije. Ali sve ostalo je kriva gužba i ljudi. Čak i vas niste zbog Ivana nalazi. Pa da, ali su zakasnile. Pa ja sam kasnila. Ali ona je došla minut pred. Ja sam minut. Ančićka, šta si pričala? Hoćemo biti viralni? Nije mi dao da pričam. Sam... ovude je prolazila Karleuša, tako da ovo je sveto mesto. Ajde, prođi. Nisam ovdje. Još te volim. Udiši vazduh dok možeš. Bukvalno, ovo je zvezdana prašina, tako da, ljudi, ovaj krv vredi sve. Zdravo! Ne, nisam. Kako ono kažeš ti? Jel može? Može! Ovako ljudi, znači ja sad nešto pevam, ono otvara usta. Ljudi, sunce me obasjalo. Imamo i sunce, imamo i sunce. Konačno, pogledajte, Adame,
Pazi šta radiš. Jesmo pokidali? Dobro. Pogledajte, ja sam prošao i sunce nas je obasio. Sunce, ja sam sunce. Malo konačno i mene da obasija sunce, s obzirom da sam ja toliki baksus i sad smo opravdali one čaše, tako da je sve cool. Odili, zadnji put čitali i govorili upravo. Osjećam se jadno. Ne možeš tako dobro da pevaš. Zato što si zakasnila. Ovo je nepravda. Nije nepravda, sve okej, ajde. Pogledaj kako si, čekaj, sunce te malo... Na kojoj strani? E, tako. Tu? Da plavaš. Dobro, ti si malo rozana. Da, sve top ljudi. Tako da, hvala vam. Ana, nećete vidjeti na TV-u, ja sam najavio nju, na početku mogu inače. Stvarno? Da, ja sam zakasnila. Tako da znate, od toga nema ništa, a Ančićka je tu da opet popravimo stvar. Bezobrazno. Idemo da zovemo majku, da je kažemo kako je prošlo. Mama. Molim, sine. Prošao sam direktno. Stvarno? Da, svih 6. Stvarno, sine? Da. Joj, baš sam srećna. A gdje ideš sad? Idemo sad na piće, pa idemo kući. Dobro, hoćeš da spati pored mame? Ja samo moram da kažem da Mirela se više ne zove Mirela, od sada je Mivela. Zato što je ovo gospođa. Kaže, idem da pokupim Mivelu. Jer kakvu vodu sada, tako da sad si Mivela. Tako je sad zovem. Sad će stvarno da me zovu tako. Zapravo dobro umetničko. Ali dobra je fora. Pa dobro je rekla. Pa dobro je rekla. Adame. Kako ste, gospodine? Kakvi su vam utisci? Super smo sve uradili. Pa šta bre reći, u krvi mi je da budem prvi, bre. Gdje su sad onih 500 evrića? Šalim se. Tako da evo, završavamo sve to. U sljedećem krugu ćete vidjeti i ovo čudovište. Ako stigne opet. Tako da sve u suštini baš kako treba. I ja sam jako srećan i hejteri, poljubite me u moj Lili Hip. Šalim se, bit ćemo odlični i pišite mi komentare vaše. I subscribeujte se za naredne vlogove. Ljubim vas. Ćao.